Gusta sleti. Plak, plak, plak. Od kada, od nekuće? Kada? Pusti, pusti me. Pusti. Da vidim. Imaš. Možda vidimo, znaš, trebalo bi sve štimati. To je kod mene tak, jebi ga, neki ima, ali šta će ti ovak sad, to prebaciš sve jedna. Zna, e, sad ova vrata za tvojitu, ova iza. A, o, onda ćeš utiš. Buni sam. Je. E, što da reš na kuhinju, pa smuči, pa se. E, sad tu drži malo, ta se sama zatvara. Dobro. Sigurno. Ti ćeš malo ići. Evo ga. Mislim da će biti super sve. Ajde, da vidimo i to. Čekaj, da, utiš mi sad ustavljati da je Windows, ne, o, može taj problem. Mhm, nema prke. Pazi.